Bugarsko-srpski centar organizuje dvodnevne radionice za učenike srednjih škola iz Vranja, Vladičinog Hana, Surdulice, Bosile, grada Leskovca, Pirota i Dimitrovgrada u okviru projekta Kulturna diplomatija i mladi, most razvoja bugarsko-srpskih odnosa. Otvaranju prve radionice u gradskom parku prisustvovao je Petar Danov, konzul Generalnog konzulata Bugarske u Nišu. Uvek vidim da smo dobro došli u Vranju, imamo dobru saradnju sa lokalnom samoupravom kao i sa Bugarsko-srpskom centrom. Nadam se, to je, mislim, četvrti ili peti projekat koji oni realizuje i uvek sa mladim ljudima koji su uvek zadovoljni nakon realizacije projekta. I nadam se i ovog puta da oni sarađuju dobro, da su zadovoljni, da upoznaju bugarske tradicije, običaje, kao i da posete Sofiju i da imaju dobar utisak. Ovaj projekat je podržan od strane Ministarstva spoljnih poslova Republike Bugarske. Zapravo radi se o dvodnevnim radionicama, u pitanju su umetničke radionice. Prva radionica je danas, to je radionica slikanja na platnu. Deca će slikati bugarske motive po izboru, odnosno motive po kojima je poznata Republika Bugarska. Nakon ove radionice predvideli smo i tri nagrade za tri najbolje slike. Pomoćnik gradonačelnika Vranja Milan Ilić prisustvovao je početku radionica u ime lokalnog rukovodstva. Pre svega moram da kažem da je danas zaista jedan lep povod da se okupimo u gradskom parku u Vranju. Naime, radi se o projektu koji je podržala Republika Bugarska, odnosno Ministarstvo spoljnih poslova, u saradnji sa Bugarsko-srpskim centrom. Danas će se ovde u gradskom parku održati likovna radionica. U pitanju je jedna trodnevna manifestacija koju grad Vranje podržava. Mi smo, naime, pre jedno par meseci sa predsednikom Bugarsko-srpskog centra ovde u Vranju potpisali sporazum o saradnji, tako da u nekom narednom periodu očekujemo još ovakvih aktivnosti. Naravno, oni će imati podršku uvek od strane grada i od strane lokalnog rukovodstva. Na današnjoj radionici učesnici su slikali bugarsko-srpske motive, a voditeljka likovne radionice Vesna Marinković-Stanković bila je tu da ih vodi kroz ovaj proces. Moja uloga je danas da se nađem svima njima od pomoći. Oni su izabrali motiv koji će slikati, reč je o bugarsko-srpskom prijateljstvu i motiv će svakako da bude nešto što je most i nešto što nas spaja, tako bugarsko-srpski motivi će biti na njihovim radovima i ja sam tu danas ceo dan sa njima da im pomognem da ti radovi budu što bolji. Na ove radionice sam došla tako što mi je profesorka iz likovnog predložila, ja sam prihvatila, zašto da ne. Šta ćeš ti naslikati, koji je to tvoj motiv? Ja ću naslikati bugarski etno motiv. Našla sam na internetu šta ću da slikam i to mi se dopalo, eto. Kako ti se sviđa ovde u Vranju i kako su te dočekali domaćini? Iskreno, baš mi se sviđa. Pre nisam nikad bila ovako da ostanem duže, ali eto sad i baš mi se sviđa. I dolazit ću opet. Obavešteni smo preko Vesne, naše nastavnice iz likovne škole. Zamolila je, tačnije pitala mene i još mojih četiri drugarica da li možemo i da li smo slobodne da radimo ovo. Mi smo naravno rado prihvatile zato što želimo da se družimo sa drugom decom i da širimo našu kreativnost. Ja sam odabrala tradicionalne bugarske šare i njih ću da crtam na platnu. Tako. A kaži mi, jesi ti inače član likovne radionice? Jesam, da. Koliko dugo se baviš slikanjem? Pa kratko vreme, par meseci, mada nije nešto loše. Očekujem da naučim nešto novo o bugarskoj kulturi i o bugarskoj uopšteno i očekujem da nađem prijatelje, da se družim, da izađe nešto lepo iz ovoga. Radionica će biti održana i sutra 29. avgusta od 11 časova u gradskom parku.